Nastavljamo jutarnji program o onome što nam život znači. Dobro jutro, Marko. Koliko je, ja odmah krećem sa pitanjem, nema tu prostora da se... Koliko je moguće da neko bude izuzetno inteligentan, da ostavlja suprotan utisak o sebi i ljudi koji nemaju neku pretjerano visoku inteligenciju, su tako elokventni da mi na jedan glasamo za njih, želimo ih za predsjednike sindikata, hoćemo, udajemo se za njih, to je čudo jedno. Kako ide ona izreka, dobro jutro još jedan put, višeg samopouzdanja, manjak znanja. To sam htjela. Suština je da inteligencija pomaže, ali ako smo mi rođeni, da kažemo, i imali smo neku manu u detinjstvu, mi često ne možemo da ispoljimo to što imamo kod sebe. Recimo, inteligencija pomaže da mi budemo bolji, ali ako smo mi introvertni, inteligencija nam neće puno pomoći da mi dignemo ruku i na času kažemo ono što znamo, jer to nije u našoj prirodi. I imamo puno puta, čak ima jedno frapantno istraživanje, da 85% ljudi dobija posao na osnovu razgovora za posao i na osnovu utiska koji ostavi. Izdominiraju. Predstave se bolje nego što jesu. Samo 15% dobije zbog CV-a i svojih kvaliteta koje stvarno imaju. Kakav promašaj? I sad vi od tih 85%, neke samo 10% onih koji stvarno ne zaslužuju, a verovatno je procenat mnogo veći, tako da... A može da se radi na tome, da se to popravi? Naravno da može da se radi i suština je da se radi u kontinuitetu. Mi, kao što smo odlučili da skinemo kilažu, ili nismo, ali ajde da uzmemo taj primjer. Mi znamo šta nam je raditi, ali mi moramo budemo dosledni, čak i kao što je današnji dan i ovi dani što su poprilično mesimično depresivni sa sve ovom kišom, promjenama raspoloženja. Umereno depresivni. Umereno, gde mi odjedanput odložimo da prošetamo tih 2-3 kilometra što smo inače navikli kad je sunce. E sad, kad dođe malo lošiji period, mi ćemo to odložiti za neki drugi period. Tako i u svemu ovome, i u komunikaciji, i u najbitniji korak je postati svestan. I kad smo napravili grešku, da se trudimo. Evo imamo, na primjer, ovako neko javno gostovanje na televiziji, da razmišljamo da nam se ne omakne možda neka reč, neka poštapalica koja je prirodna, koju mi koristimo, da kupimo vreme, da razmislimo, da inteligentnije odgovorimo, da li da drugačije formulišemo rečenicu jer smo shvatili da idemo u nekom pogrešnom smeru. Sve su to neki signali, znakovi koji nam mogu pomoći da mi unapredimo nešto što već imamo u sebi. To je preteško. Realnost je ipak malo drugačija. Pametne deca imaju petice na pismenom, na kontrolnom i tako dalje. Kada dođe do usmenog, tu trt. Međutim, ti klinci koji su, opet kažem, ne uvređam nikoga, različiti, smo malo manje inteligentni, oni ne razmišljaju o posledicama. I oni srljaju sve, kroz ceo život. Znači, taj diže ruku, taj se javlja, taj prepisuje i tako dalje. I kasnije postaje biznismen, opet srlja i više tih milionera, milijardera u svetu, pa čak i predsjednika Amerike ili slično, nisu ljudi koji su obdareni nekim, bog zna kakvim obrazovanjem, niti razmišljanjem o posljedicama, čak suprotno, vrlo su hrabri i nepromišljeni. Jel to treba menjati? Jel to vrlina? Jel to mana? Pa znate, imate onu priču o žabama koje su se pele uz jedan stup i koji je bio poprilično visok i opasan. Sve žabe su govorile ovo jednoj, pošto su one padale jedna za drugom, sve su govorile ovo jednoj da ne ide gore, da se ne penje, a u suštini ona je bila gluva i nije čula i uspela da se popne. Tako i ljudi koji možda nisu inteligentni ili koji nije se možda radilo dovoljno sa njima u detinjstvu, oni ne shvataju posljedice, a samim tim su hrabriji da urade neke stvari, jer sve to vaga, neki balans. Jer ukoliko vi previše razmišljate, vi ćete manje da uđete u neke situacije koje bi možda i uspeli da ostvarite. Dok ne proba, on uči na svojim greškama. I to je životno iskustvo i to je dragocenije od inteligencije. Naravno. Zavisnosti inteligencije može da bude razna, logička, matematička, emocionalna,
postoje razni nivoa inteligencije. Memorija. Naprimjer, ljudi koji su najveći stručnjaci, njihova emocionalna inteligencija na nivou, da kažemo, veoma niskom. Socijalna inteligencija. Katastrofa. Tako da, svako ima, vi imate predispoziciju. A da li ćete i kako ćete vi to iskoristiti, to je druga stvar. A ko je taj ko to može da prepozna? Posebno kod mladog čoveka. U stvari ne mora da bude mlad. Znate, kod nas u situaciji smo da se 50 godina menjamo zanimanje. Život. Ode sve u peršun. I onda moramo vrlo dobro da smislimo šta je to gde možemo da prođemo, gde smo dobri. Koga mi da pitamo, čoveče, kako ti ja, gde da forsiram, šta da radim sa sobom? Evo, meni dolaze na moje radionice komunikacije koje držim i često tu budu pitanje i posle treninga. Ljudi žele da promene svoje živote. Žele da promene i u 50 i nekoj godini, žele u 30. Moje osnovno pitanje je šta je to što vi radite, što vas ne mrzi da radite čak i u 1 sat noću, da vas drži budnim, da vam drži tu strast. Ajmo da nađemo u tome neku, da kažemo, delatnost da ćemo biti najbolji. Ali moguće to? Naravno da jeste, jer ja... A kako? Evo, ja jedan volim da čitam. Romane. Dobro, i šta možemo da radimo po tom pitanju? Nema lebo toga, Marko. Može da se napiše neki tekst, da se drži blog. Ima 1001 da se bude copywriter, da se pišu neki kreativni tekstovi. Gde su te radionice? Tako da ima raznih nekih oblasti u kojima čovjek može da bude uspešan. Moje poruka je uvijek budite najbolji u tome. Budite Novak Đoković u tome što radite. Mi imamo problem što bi mi sve preko prečice da završimo. Zato se ide i u kladionice, kupuju se tiketi za loto masovno, jer bi mi preko noći da napravimo nešto, a bez rada. Bez rada nećemo uspeti ništa. A je lako odustajemo? Je lako odustajemo, jer ima onaj jedan, baš sam vidio na internetu, negde putokaz. Odustajanje, 300 metara skretanje, uspeh 800 kilometara. Pa da. I u suštini mi put do nečega moramo mi puno toga da prođemo. I da se opeknemo, da budemo u tunelu, da budemo u tom mraku, ali da smo svesni da smo u bankrot, usamljenost, dugovi. Sve se to dešava stalno. Jedno sam obilazio manastire na Fruškoj gori prije 5-6 godina i bio, se boravio sam da li Mala Remeta ili Velika Remeta, koji manastir da je bio monah koji je ovako, život vam je jedna sinusoida, a on je bio profesor fizike, da kažem, pre monaštva. Kaže, život vam je sinusoida. Imate uspone i padove. Kaže, mogu da vam naražem na CD, čisto da vidite. Tako da je to bilo onako prosvetljujući obilazak, tako da u životu imamo uspone i padove. Da li postoji nacionalni duh? Ja malo pa posumnjam u to. Međutim, evo vidimo sad kroz ove dane da omasovljenje kroz ove litije koje se događaju, dostojanstvo kojim se to sve dešava, uglavnom se iskazuje tom nekom šetnjom i oni osjećaju bliskost, iako ih ništa ne povezuje. Ni godište, ni obrazovanje, čak i nisu svi vernici. I onaj koji jeste nisu svi vernici pravoslavne crkve i tako dalje. I onda dolaze i trenutak u kome oni zajedno izgovaraju Oče naš, koji je valjda jedna jedina stvar koja spaja sve to, je nešto najimpresivnije što sam ja videla u poslednje vreme. Jer postoji, i tu su ti koji slabo govore, koji mnogo govore, koji gledaju Oče naš na filozofskom nivou ili na nivou uspeo sam zapamtiti svaku reč. Šta se tu dešava sa nama? Pa jednostavno, kad smo mi bili, samo se setite, kad smo mi bili najsložniji, bili smo tokom 99. Bombardovanje, jeste. Bukvalno. Bili smo svi dištali koji smo bili ovde kao jedno. I nije postojala nikakva razlika među ljudima. I tad smo bili jedinstveni, jer to je tako u životu. Kad mi naučimo kad mi krenemo da menjamo nešto u životu, kad doživimo neki poraz ili neku prepreku. Zato u kineskom jeziku prepreka ima 2 znakovna simbola koja označava prilika i kriza. I sad vi imate, to je zapisano i u drugim jezicima. Mi kad smo pritisnuti nekim problemom, mi brišemo razlike među sobom. Čovjek je društveno biće.
I zato su toliko i društvene mreže uspele da naprave toliki uspeh, jer su oni udarili na osnovnu ljudsku potrebu da se povezuju sa drugim ljudima. I zato je to sve multiplikovano. Ljudi su samim tim što svoje povezivanje ostavljaju na društvenim mrežama, manje to ostvaruju uživo. Da. Ali kad su pritisnuti na nekim spoljnim razlogom, oni će se okupiti da, jer u ljudskoj prirodi je pomognu drugom čoveku. Ma koliko mi bili pretrpani negativnim vestima, negativnim dešavanjima, novine su pune negativnih naslova, jer je negativna emocija 12 puta jača od pozitivne. I samim tim, to je tako izmereno i kažu i ima pravilo da bi izbrisali jedan tamni trenutak istine. Tamni trenutak istine je pojam koji se u psihologiji naziva kad ste vi doživjeli nešto loše, recimo neko vam je učinio nešto loše i to je jedan tamni trenutak istine. Ta osoba mora da uradi 13 svetlih trenutaka, nekih pozitivnih stvari, da bi ispravila taj jedan tamni. Ma koliko on bio mali. Da bi mi dao i $1.000.000, to je jedan svetli trenutak. Mora još 12. Čekaj, Marko, kako onda objašnjavaš šefove i zaposlene, kako objašnjavaš brak? Dakle, za jedne čarape na pogrešnom mestu, jedan tanjir koji je ostao prljav, on mora da uredi 12 stvari da ja zaboravim. Ne bi da ulazi u brak sada. Nećemo. Sljedeća stvar koja nama se nameće ovih dana, jedna sjajna informacija, nije baš ni nova, traje već par godina, a to je da je najveći broj korisnika, u stvari broj korisnika koji je u najvećem porastu interneta su penzioneri. Kako objašnjavaš tu ideju da su počeli, evo ja gledam po autobusu, drže otvoren Facebook, Instagram i vrlo dobro to koriste, čak su krenuli palčevima ako klinci, da vrte lupe poruke, lajkove, ne znam ja šta rade. Kako to objašnjavam? To ja objašnjavam, to je kao meksički talas na stadionu. Kad jedan krene, drugi se uzdigne. I to se tako, ako je jedna osoba u društvu je otvorila Facebook, ona je zaintrigirala ostale i, da kažemo, inficirala tim društvenim virusom. Neko će doći kući i razmislit će, on ima, šta li ima tamo, ajde da vidim, pa će pitati ili unuke ili decu da im pokažu kako to izgleda na njihovom profilu. S druge strane, ima jedan veoma bitan razlog. Oni žele da se povežu sa svojim... generacijom. Ne samo generacijom, sa svojim rodbinom, decom, koja su možda u inostranstvu i koja putuju da bi imali uvid u dešavanje. Meni je cela familija, naravno, na društvenim mrežama i to je normalno i na taj način smo se nekako zbližili, iako smo na raznim stranama, pratim bar šta se dešava. Da li se neko porodio, da li je bio neka proslava. Ma da li se ofucao, da li se ugojio, pa to su, pa ja gledam, moramo, pa familija je to. Familija je to, moramo. To prepušta drugim. Evo, preuzela sam ja. Ja sam muškarac, mi to ne vidimo. Ja sam tipična ženska glava. Hvala, ovdje ćemo napravimo pauzu i u nastavku govorimo o sljedećem fenomenu. U Markovim radionicama, kod psihologa, psihoterapeuta i tako dalje, leče se dobri, sad će da mi iskritikuju što koristim izraz, ali nemam drugu reč, normalni ljudi. Zašto? Zato što oni koji nisu dobri, koji nisu dobronamerni i koji nisu baš ni normalni, ne idu kod psihologa. I onda je sad se desio taj fenomen da se kod psihologa leče normalni, kako da se naviknu i adaptiraju u ostatku sveta. Pauza, pa da vidimo šta se to dogodilo na polju komunikacije, psihoterapije i tako dalje. Sponzor vremenske prognoze. Medela. Slatka kao ljubav. U Srbiji promenljivo oblačno još u toku jutra i pre podneva u južnim i centralnim predjelima sa slabom kišom, na planinama sa snegom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, krajem dana u skretanju na jugoistočni. Minimalna temperatura od 1 do 7, maksimalna dnevna od 6 do 12 stepeni. U Beogradu promenljivo oblačno, duvaće slab do umeren severozapadni vetar, krajem dana u skretanju na jugoistočni. Minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 9 stepeni.
U Srbiji u nedelju sunčano i toplije, maksimalna temperatura od 8 do 14 stepeni. U ponedeljak sunčano i još toplije, a maksimalna temperatura biće i preko 15 stepeni. Krajem dana i tokom noći očekuje se povećanje oblačnosti, pa se utorak tek ponegde očekuju veoma slabe padavine. U sredu promenljivo oblačno i malo hladnije, u toku noći sa kišom na planinama sa snegom. U četvrtak oblačno i svežije sa kišom na planinama sa snegom. Biometeorološke prilike mogu imati povoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe. Izvesna opreznost se savjetuje srčanim bolesnicima. Moguća je pojava glavobolje u blažoj formi. Preporučuje se boravak na otvorenom uz umerenu fizičku aktivnost. Sponzor vremenske prognoze. Medela. Slatka kao ljubav. Kod psihologa, psihoterapeuta i tako dalje, idu ljudi koji su stvarno dobri i pametni, ali ne mogu da se snađu zato što je danas trend pregazi ga, zaradi, to se tebe ne tiče, nisi ti socijalna služba i stalno tako uče i decu i nekako, nije to toliko masovno, stvarno su mladi mnogo bolji nego mi, ali ako budeš tako gledao nikad se nećeš skućiti, obogatiti, šta već. I imamo problem u komunikaciji sa tim ljudima koji znamo da nisu dobri, ali su na funkciji i trebaju nam i tako dalje. Jesmo mi postali lažovi, licemeri, mi treniramo kako da se postavimo, da se ne vidi, da ne mogu da ga smislim, da je živa rđa, ali da mi treba. Ja imam jednu drugu, kao što sam rekao da se negativne vesti i negativne tamne trenuci istine su mnogo jači. Tako i mi opažamo mnogo više negativne pojave u društvu. I recimo, uzet ćemo primjer. Vi imate okupljanje matursko veče, x godina mature i sada vi se super zabavljate, smijete se, prelepo vam je, ali tamo u ćošku neka pijandura je uzela da maltretira konobara i da urliče. Čega ćete se vi sećati kad bude prošlo neko vreme te maturske... Samo toga. Samo toga. A zapostavit ćemo 30 ljudi koji su lepo se zabavljali, kojima je bilo prelepo, gde su i svi ostali gosti bili pristojni, ali taj jedan je bio problematičan. To je isto kao kad idemo autobusom. Jedan je digao glas i počeo da maltretira kontrolora, koji radi samo svoj posao, svi ostali ćute, svi ostali su isti kao i ovaj koji pravi problem i to je tako, verovali ili ne, tih problematičnih koji se ističu, koji su i na pozicijama, nema više 5 do 6%. Ali oni su toliko vidljivi i glasni, to je ta glasna manjina koja maltretira tihu većinu. I to je, nažalost, svuda, nije samo kod nas. Vi kad pogledate mnoge strane zemlje, strane zvaničnike, pogledajte Trumpa u Americi. On se ponaša kao siledžija. Da. Realno. Ali on je ekonomiju Amerike digao toliko brzo. Ona je bila jaka, ali ona je sad još jača. On je uspešan u tome, ali njegov javni nastup je... Katastrofa. Ne moramo da komentarišemo ništa više. I takvih pojava u društvu ima. Jer oni daju primjer drugima da se tako ponašaju. Tako da ja bi to podelio. Ti koji su tako loši, oni su i dalje manjina, ali su vidljivi i dato im je prostor da budu vidljivi. Dominantni. Da. Da li je moguće razviti, znam da se memorija vežba i tako dalje, da li je moguće razviti socijalnu inteligenciju? Pa znate kako, na to pitanje najbolje bi bio neko ko se bavi psihoterapijom i koji u toj oblasti ceo život da da odgovor. Ali moje neko mišljenje u vezi rada sa ljudima je vi ukoliko iz fotelje i ukoliko nemate kontakta sa društvom, sa ljudima, teško da ćete razviti socijalnu inteligenciju. Vi morate da se stavite u situaciju da budete van te takozvane zone komfora da bi jednostavno mogli da naučite taj neki rad sa ljudima. Mene lično je dosta oblikovalo što sam bio košarkaški sudija pre 21 godine i tu sam morao da nađem, tu sam i došao do te teme neverbalne komunikacije, sam mogao da prepoznam neke aspekte, da kažemo, u komunikaciji vezano
govor tela, ali sam naučio kako se ljudima u veoma stresnoj i poprilično zapaljivoj atmosferi, gde je sudija uvek kriv. Gde sudija za sudiju ima 1001 epitet i gde sudija ima 1001 vic i parola koja se govori, pogotovo što je... Takvi smo mi. I to je normalno. Problem je kad oni ćute. Jel? Onda beži, to ne valja. Dok god vas psuju, to je dobro. Dobro je. Dok kad krenu da ćute, beži. To je onda provocirate situaciju da izbaci sebe. Ali suština je da tu sam, ja lično na svom primjeru mogu da pričam, sam naučio dosta da se pre svega stavim, socijalnu inteligenciju ćemo najbolje razviti ukoliko se razmislimo i stavimo u cipele druge osobe. A mi, nažalost, nemamo običaj. Uvek idemo, ja često ponavljam, sindrom Mirka Topalovića. Koliki je moj deo, nećete me prevariti. To je sindrom koji se prenosi kod nas, nažalost, koleno na koleno. Koliki je moj deo? Ljudi se posvađaju zbog brazde, dva brata, familija, zbog neke pokretne, nepokretne imovine, koliko kome Mislim, to vi ima jedna karikatura opet kažem, vidio sam na internetu, gde su dva groba iskopana, dve rupe, jedan je za milijardera, drugi je za siromaha. Isto su. Rupa i rupa. Rupa i rupa. Tako da suština... 2 metra bez geometra. Suština je, mislim, generalno previše se daje značaj nekim stvarima koje ne vrede. Stvarima i mnogo. Skupe stvari, puno stvari. Za šta su Srbi najviše zainteresovani kada su u pitanju radionice? Pa njih, na primjer, zanimaju treninzi govora tela da bi pronikli šta je to što im drugi govore, što nije rečeno. Zanimaju ih veštine komunikacije, kako to da unaprede nešto u svom životu. I to je dobro što je ta tema interesantna, jer mi stvarno 90% našeg posla, života, 95%, komuniciramo. Naši poslovi se sastoje u komunikaciji. Privatno koristimo WhatsApp, Viber, Facebook, sve se svodi na komunikaciju. Manuelne poslove radimo 5%. I sad postoji mašine za sudove i sve nam je toliko olakšano da mi... Usisivač koji ne moraš da guraš. Ja sam oduševljen. Ima to onaj sad... Vozi sam. Što kruži i udara po zidovima. I oni sad izmišljaju, tako da ne moramo ni to. Ništa. Tako da, s jedne strane, mi komuniciramo i tu je veliko, da kažemo, plodno tle da mi možemo da nešto utičemo da bi ostvarili neki uspeh. I to je možda i glavna stvar zašto ljudi tu više žele da dođu i na takve treninge. I taj veština komunikacije je trening koji se masovno traži. Kad god bi 2 nedelje uzastopce, puno može. Ali još jedna stvar me zanima. Ja znam da je danas sve u nekoj prodaji. Nije danas, bilo ostalo. Da li se javljaju čitave kompanije koje se bave prodajom, plasmanom, bla, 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 pa sve svoje komercijaliste i prodavci dovedu kod tebe i kažu daj, nauči. Drugi deo mog posla koji je i veći, ja radim in-house treninge sa kolegom Miodragom kao 2 trenera i mi radimo takve obuke, ali mi idemo u kompanije. Pa da. Da, neki pošalju na tako otvorene radionice, ali kad oni žele da se pozabave sa svojim zaposlenima, ali tu nisu samo treninzi prodaje, tu su treninzi timski rad, kako da se unapredi komunikacija, kako da se da feedback, povratna informacija, kako da se spreče konflikti u timu, jer ljudi su sve više fokusirani kako da unaprede funkcionisanje sistema kao sistema, a ne sad prodaje, jer oni su svesni da su dostigli neke limite što se tiče prodaje, na primjer, na našem tržištu, jer naše tržište jeste malo. Tako da oni gledaju da unaprede, da imaju manje unutra problema i da tu uštede tako što će morati manje zapošljavati novih radnika, nego da rade, da unaprede postojeće, da kažem, produktivnost. Tako da 70% mog posla je ti in-house treninzi, to su zatvoreni treninzi koji su samo za firme.
Eto, videli ste kako izgleda Srbija danas i meni je baš drago. Krenuli smo od čega smo uopšte krenuli? Ja obožavam da pričam sa tom, čovjek i ne zna... Od Kulina Bane. Dobro, od Kulina Bane. Čuli ste, Marka, ovo što sam ja zapamtila iz celog ovog razgovora. Džabe što znate nešto da radite ako nemate način da to nekome prikažete, pokažete. Zapamtila sam da za jednu lošu stvar kod jednog čoveka ili u nekoj zajednici je potrebno 13 pozitivnih kako bi se to anuliralo. I to me iznenadilo jer ima logike. Prepoznajemo sebe i unazad i u raznim situacijama. I da razmislimo 2 puta ko je taj ko dominira u bilo kom društvu, u porodici, u komšiluku, u firmi, bilo gde, i da razmislimo da li su mu, koji su naši kvaliteti u odnosu na njega i na koji način da se sa tim izborimo. Marko, svaki savjet je dragocen i svaki nam treba. Od autobusa i komunikacije sa kontrolorom, komunalnom policijom, šefom. Ali sve je to komunikacija. Sve je to komunikacija. Mi komuniciramo, mi samo treba da malo stavimo sebe po strani i da se stavimo u cipele druge osobe. Možda toj osobi taj nije dan. Možda je osoba čula lošu vest. Da ne donosimo, da ne budemo preke naravi za neke stvari koje nemamo informacije do kraja. Ako se nekome desilo nešto loše, pa naravno da neće biti raspoložen. Još mu mi sad trebamo. I efekat će biti katastrofalan. Čuli ste, nikad se ne zna sa kim imate posla. Ali zaista se nikada ne zna sa kim imate posla. Hvala puno. Marko, mi nastavljamo jutarnji program. Razmislite o ovom.